I posle Riot Games i ljudi, evo nas u prvoj epizodi Minecraft preživljavanja novog serijala na mom kanalu. Tako da, hajde da krenemo polako. Ovo je 1.9 verzija, da znate, samo 1.9 je, kao što vidite, evo imam drugu ruku. Ovu rukom cepam, ovu jednu ruci ću da držim. Da, sad sam postavio drugu slučaju. Je. Ajde, recimo, ne znam da li ubijem ove male svinje. Ove svinje. Ubit ću ih, hajde, pošto ono treba si da hrane. Pokupimo ovo drvo i da pretvorimo ove daske. Počet ćemo polako čisto naravno prvo sad. Jedan crafting table. Tako 4 stika, dobro, ajde sad ćemo da napravimo šta nam se treba. Jedan sword. I jedan kramp. Ovako ćemo sad da pravimo neka fora, ovdje ćemo držati mač. Iako ne mogu da udaram s ovom rukom, mogu samo blokove da postavljam. Zašto sam to uradio? Ajde da ubijemo jednu svinjicu, jel da? Nisam spamao jer ono ne može se spamati, kao što svi znate vjerojatno. Jer je 1.9, ajde ubijemo svinje gore da se vratimo dole. I ako hoćete da počnem faction koji sam već započeo sa drugom, da nastavim samo da se njom pišete u komentarima. Evo ubijamo mnogo svinje. Da mogu sam i ja da napravim, pošto vjerujem bih poslužila i za drvo, da sječem drvo i jače, tako da sam tako riješio. Nije strašno, sad ću da napravim crafting table. Ništa nije strašno. A, zombi! Šta će ovdje zombi ježe? Reže, ubit ćeš me skotve. Što će da mu ubije na skot? Reže, bilo ti jasno. Rekao da se da... Ja, ispeći mi dobar. Ne! Vau! Kako mi ovo sad? I stvari ljudi, vratimo se za sebe. I ljudi, evo napravili smo sekiru, zvao me neko, tako da ono. I vidite, kao što vidite, sekira ima 7 tak damage. Ali se zato mnogo sporije diže. Ali dobro, može brzo se sve pridruga. Ljudi, da se stavio spam point da se stvorim upravo na ovom, ovdje na nekom bloku. I dobro, mislim da bi to bilo dovoljno za ovu epizodu, a mi se vidimo
sljedećoj epizodi Minecraft preživljavanja, a do tada adios amigos! Još da stavio spam polje da se stvorim upravo na ovdje na nekom bloku. I dobro, ja mislim da bi to bilo dovoljno za ovu epizodu, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi Minecraft preživljavanja, a do tada adios amigos! Da si skot jedan. Beži bre odavde. Beži bre, aha tu si. To je to. To vam je inače kao u Diamond Sword u 1.8. Dakle ja sad bukvalno posjedujem Diamond Sword u 1.8. Tako da ljudi imamo mislim. Sad su Diamond Nerf, sad su Diamond i... Sad je Diamond X, ja mislim da 9 attack damage. Tako da ne. Hajde da skupimo malo, jer imamo neki sapling sad. Imamo ovo da... Znači uzimamo ćemo samo ovaj oak wood. Oak wood pušteno. Hajde skupim još malo da počnem pa kućicu da pravim. Da, ali će mi trebati bakljica, tako da ću malo da najdem. Ali meni se kramp malo proizgleda nije pravi. Nestao je kad me onaj zombi ubio. Hajde da scepimo još ovo drvo, to će biti to. Moći to dosta kad se pretvori u daske. Eto, bilo stekli 16. Evo imamo jednu sablicu. Sada da uzmemo crafting table i da krenemo potragu za mestom gdje ćemo da živimo. Bude počeo polje mnogo zakopat ćemo se. Tako da ono... Ne. Sad iz 2 hita mogu bude maksimum da ubijem svinju što je veoma cool. Da, ja mislim da je Diamond Sword je ostao 7 attack damage, tako da je bude next sada ko Diamond Sword, samo što dakle ja skopim da ja sam mrtav sigurno. Tako da ću bolje ovako lako da se gledam. Tako da ono, ajde da napravim ja prvo ovako. Napravit ću jedan pik. Da skopam malo kamena. Već na noć polako pada, tako da bi ja mogla se zakopam ovdje. Za prvu noć i kad strane jutro da završimo epizodu jednostavno. Da, izgleda ću to da uradim i meni je sekira izgleda pukla, nije još. Da, ali mi trebali, ako hoćemo baš da nađemo neki ugalj ovdje, to bi nam značilo. Ajde ovako da se trpamo. Treba nam malo da jedem. I sad ajde da uzmemo malo ovog cobblestona, ko možemo 8, da napravimo čarkol. Brzo, pojemo brzo. Čarkol, brzo. To imamo ugalj za prvu noć. Tako da, zatvorit ćemo posle. Gdje mi je crafting table? Evo ga, op. Opa. Op. I op. Prvo, eto, to se peče.
I to će da se nam osvetli, kao što vidite. Da bi ovdje mogli malo da kopamo. Ništa nam došlo, evo ga ugalj. Da sam toliko prokopa, dobio bi ugalj. Ako prirodni put. Ne bi morao da počnem jer vam dobro. Ajde, eto. Sad ovaj ugalj ovdje malo. Mogu da napravim ovako stun. Steroid, pik, napravio sam 2 pika, tako da okej u stvari. Okej. I sad imamo dosta ulja, tako da i levele ćemo sad da dobijemo. A za onaj faction card, to sam rekao, pišite u komentarima. Koliko uglja. Ajde prvo. Nemam stikova. Ajde da napravim ovako. 44, ovako. I napravim baklje. Stek i 19. To bi trebalo da bude dosta. Ajmo ovo strip minujemo. Čujem zombije, to nije dobro, a ja još nisam napravio sword, kako se zove. Možda ne sword, da preći bolje X. 3 X sam napravio, ajde ovako ćemo stavimo. Kako bi trebalo da se pružimo. Pa neki vole druže ovako, ajde. Ako nas nešto napravimo. Vidite koliki je za ovo speed 0.8. Isti je speed. Top speed je isti. 1.2, a maču je 1.6. Ramful. Ima ono dobro. Bitno da ja mogu i dalje da kupam brzo ovako. To je bitno. Probam da nađemo malo irona. Bilo bi super. Evo sam došla do granita, ajmo sad malo da idemo tamo. Što nije granit nešto posebno, gledaj se tamo da idemo. Što je mogla bi ovako. I onda ovako da stavimo, vidite. Da ko da hrankom postaviš. Ovako, tako. Možemo ovako. Još nema ničega vidim. Idemo da. Kaže sam propustila da to je pećina, tako da ajde tu nećemo. Ajmo na primjer onda na ovu stranu. Tu idemo dosta granita. Da, nalazi sam ovo kamenje iz jedne, znam sam što da je tu. Ajde sad, ajde stavim. Evo ničega.
ekran. Dobro, ajde. Pošto je sad tu ekran, ajde da vidimo napolje da li je noć ili dan. Ajde vidimo napolje ko je dan. Onda će to zarobiti. Noć je. Dobro, imamo baklju. I sada ćemo mi ljudi da krenemo lijepo. Ovako idemo da napravimo kuću. Idemo do mjesta gdje ćemo napravimo kuću. Tražimo to mjesto. I počet ćemo da pravimo kuću u ovoj epizodi. Ovdje bi mogli čak. Tako da ćemo ovdje da krenemo. Ovdje ćemo ovako malo da popunimo. Ovako. Ajde, ovdje da nije to sad. Nije bitno. Pa hajde da krenemo ovdje. Ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ovako će biti 7. Sam izbila dimika. 10 blokova. Ovo drvo ćemo morati da uništimo. Nešto je tepom krampom. Nije bitno. Ajde ovo drvo da uništimo. Da osvijetlimo ovdje čisto. Malo sam što ubijala ovog gresa. To je to je. Ovdje. Znači ovdje ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sad ovdje 1, 2, 3, 4, 5 sam mislio, ali ovo drvo smeta. A opet cijekam jedno drvo, zato što nema mjesta. Već će kuće da ide ono. 4, 1, 3, 4, 5. Ajde, može 6. I onda na 7. Ćemo ovako. Neće da bude neka prevelika kuća. I ne znam zašto je ispalo ovako kockasto. Jer ono nije 11, jer je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pardon. 9, 11, pa dobro, nije velika kuća. Tako da bi mogli malo da proširimo na ovu stranu. To ćemo i da uradimo najvjerovatnije. Idemo ovako pravo. I ovo što sam postavio ovdje i baklje. Ovako i to će biti to. I sad je prolagana sam. Sadike. Dobro, šta je bre, ovo drveće me okružuje. Idite. To je to. Idemo sad 4 uvisa, ajde. Neka ne ide sad. Aha, što će sad? Evo, 1, 2, 3, znači ide to. Evo, što radimo se ne vidim. Ajde. Lijepo. Ali ovako ćemo da započnemo dalje. Ovako, kako sam nekad ja naručila. Ovako, na svaki čašu se stoji ovako. Idemo F.
stvari, pošto ne mrzim ovaj video, ostaću ovako od kuće. Ovdje ću da stavim spawn point. Stavite ovdje. Point. Ljudi, vraćam se kad ja stavim spawn point. Ljudi, da se stavim spawn point, da se stvorim upravo na ovom, ovdje na nekom bloku. I dobro, mislim da bi to bilo dovoljno za ovu epizodu, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi Minecraft preživljavanja. A do tada, adios amigos!